pojesti i neću ti ništa dati. Emma će jesti svoje nudle viljuškom, ali to je premala viljuška za tako veliko pakovanje. Treba smisliti nešto drugo, inače ćemo ostati ovdje celu noć. Da, već je se i sama umorila da jede nudle na takav način. Izgleda da je nešto smislila. Oho, Emma je našla pomoćnika. To je fen za kosu, ali zašto suši svoje nudle? Šta planira da uradi? Za sad nije jasno. Uz pomoć fene uspela da ugreje jelo, ali nije zadovoljna. Nastavlja da greje. Aha, počinjem da shvatam šta je smislila. Od tako visoke temperature nudle će se zagrejati i sve će se pretvoriti u jednu veliku čokoladnu supu. Sad može popiti to sve odjednom. Ali pazi, pakovanje je veoma teško. Da, tako sam i mislila. Emma, jesi li dobro? O ne, supa se prosula. Emma je sad sva u čokoladi, ali ona ne brine i nastavlja da učestvuje u našem challenge-u. Naše devojke to nisu očekivali.